Zdravo svima, ja sam Duli, dobro došli u klip. U ovom klipu ću da pričamo o Intelovim procesorima u nekom cenovnom rangu od 30 do 120 eura. Tako da, hajde da krenemo. Prvi procesor koji sam izdvojio, naravno idemo od najjeftinijih do najskupljih. Kao što sam malo pre rekao, u kom cenovnom rangu, tako da možemo da krenemo. Prvi procesor je Intel Celeron G1610, znači dual core 2.6, dobijate stock cooler, 22 nanometara, proizvodni procesor ili arhitektura, ima 2 MB, mislim da je L2 cache, ali nisam siguran. Očekivani rok isporuke 3 radna dana ako naručite preko Emi Shopa. I cijena je 4090 dinara, sada nije to baš tačno 30 eura, znači 33-34 eura, ako računamo da je srednji kurs 120 eura. Mislim da je 120 eura srednji kurs, nema veze uglavnom. Znači ovo koliko je, podelite sa koliki je kurs eura i dobit ćete. Isto tako i za drugu valutu. Tako da, to je to što se tiče, da, inače nisam rekao koji socket LGA 1155, ima 3 godine garanciju. Tako da, idemo na sljedeći procesor. Sljedeći procesor je Intel Celeron, ali isto, znači dual core, ali 1820. On je dual core 2.7, isto košta 4090 dinara, to je nekih 34 eura. 3 godine garancija, 2 MB, mislim da je L2 cache, nisam siguran. 22 nanometara proizvodni proces, tako su oni napisali, i košta, znači koliko sam već rekao. Ovaj procesor koji sam rekao i onaj malopre može da podrži GTA 5, znači gledao sam klip, znam da će dosta pitanja biti, može da podrži GTA 5. E sad, na kojim podešavanjima? Pa ja sam gledao jedan klip, taj što sam rekao, deluje mi kao da je na low, mada ne mogu ja sada tvrdim dok ne vidim ta podešavanja od tog lika, ali nije pokazao u tom klipu. Tako da, eto. Idemo na sljedeći procesor, a to je Intel Celeron G1840, dual core 2.8, 2 MB L3 cache, 3 godine garancija, 1155 socket, i ovaj isto prethodan imao taj socket, to jest te podržava, to jest radi na matičnama koji imaju taj socket. I on košta 4470 dinara, očekivani rok isporuke 1 radni dan ako naručite preko Emi Shopa. I košta 4470 dinara. E pa sad računajte koliko to u evrima, ali imat ćete sve u opisu, ja ću to da izračunam za vas. Tako da, idemo dalje. Sljedeći procesor je Intel Pentium Dual Core G3240. 3.1 GHz Dual Core. Dobijete stock cooler isto kao i za najočekivani rok isporuke 1 radni dan ako naručite preko Emi Shopa. Soke 1155, to je važno. Radni takt, rekli smo, proizvodni proces 22 nanometara, 3 MB L3 cache-a, dobijete stock cooler 3 godine garancije, košta 6990 dinara. Tako da podelite sa 120 i dobit ćete koliko je to je u evrima. Tako da, idemo dalje. Sljedeći procesor je Intel Pentium Dual Core G3220. 3 GHz dual core, znači isto 22 nanometara, dobijate stock cooler, 3 godine garancija, 7190 dinara. Tako da, podelite sa 120 i dobit ćete koliko je u evrima. Tako da, idemo dalje. Sljedeći procesor je Intel Pentium dual core G2030, dual core 3 GHz, 3 MB L3 cache-a, 36 meseci, to jeste 3 godine garancija, i košta 7599 dinara. Naravno, znate kako treba da računate, podelite sa 120 ako hoćete u evrima da vidite koliko je. E sad, zašto je ovaj malo skuplji? Verovatno zato što, verovatno mu je jedno jezgro malo jače od onog prethodnog koji smo pokazali, pa verovatno zbog toga malo skuplji. Tako da, eto, inače ima dva jezgra. Idemo dalje. Sljedeći procesor je Intel Pentium Dual Core G3250, 3.2 GHz, mislim da je Dual Core, jeste. Znači isto, socket 1155, 3.2 GHz, rekli smo, 22 nanometara, cache 3 MB, L3, dobijete stock cooler, 3 godine garancije, očekivani rok isporuke 3 radna dana, kada uđete na ovaj link vidjet ćete. I on košta 8490 dinara, podelite naravno sa 120. Inače, gledao sam na internetu, ovaj procesor dosta može da se overclockuje. Tako da, eto, to je jedna prednost, zato je možda i malo skuplji. A i noviji je ovako.
mislim, nije novi, izašao je pre možda nekoliko meseci. I idemo na posljednji procesor, da li ste spremni? A to je i3-4160, znači 1155 soket, znači radi na matričama koji imaju taj soket. Radi tak 3.6, to smo rekli, 22 nanometra, 3 MB L3 cache, 3 godine garancija, očekivani rok isporuke jedan da radni dan, mada to je nebitno. Mislim, jeste bitno, ali zavisi kada naručite. Ako naručite pre 12 sati, ja mislim da vam stigne kada ovdje piše. Ako naručite posle 12, onda čekate nekoliko dana. Ali nema veze, uglavnom ako naručite, stići će vam. Košta 14.490 dinara ili neki, ja mislim da je oko 121 euro. Nije baš 120, malo više. Ali dobro, mislim ono 100-150 dinara, nećete propasti ako date više, jel da? Inače da, jedna bitna stvar za ovaj procesor. On ima dva fizička jezgra, 3.6 GHz dual core. Ja sam svo vrijeme mislio da je on dual core 3.6, ali on ima 4 logičkih jezgra. Šta to znači? To znači da se on u radu ponaša kao da je quad core 3.6, što je ekstra. Ja to nisam znao, ja sam mislio, ja sam bio ubeđen da je ovo 3.6 dual core. I onda sam vidio da ima i 3 logička jezgra i ono, šta? WTF? I onda sam shvatio da je to quad core, znači ponaša se kao da je quad core. Isto za 4770K, on ima 4 fizička jezgra, ali ponaša se kao da ima 8 jezgara, zato što ima 8 logičkih jezgara. Kako da vam to, mislim, najjednostavnije je objašnjeno. Eto, to su tih 8 procesora. Tako da, eto, po meni, to su sada najjeftiniji Intelovi procesori koji možete da kupite u Srbiji novi. Znači, ne polovni, nego novi. Tako da, eto, to je bilo to u ovom klipu. Napravio sam klip za Intelove procesore. Pa sada vi odeberite šta se vama više sviđa. Pogledajte jedan i drugi klip. I koji vam se procesor najviše svidi u tom cenovnom rangu, vi to izaberite. Imate na YouTube isto testove i za AMD-ove za Intelove procesore u dosta igara. Snimili su ljudi dosta klipova, mislim drugi ljudi su snimali, ne ja. Pa možete pogledati. Tako da, eto, to bi bilo to. I vidimo se.